i mi bismo pre svega pokušali da popravimo ovaj tekst koji ima izvesnih manjkavosti, nelogičnosti, kontradiktornosti. Govorim samo o tekstu rezolucije, dakle obrazloženje zaista ne bi komentarisao zato što nema nikakve dodirne tačke sa samim tekstom rezolucije. Dakle, imamo utisak zaista da su nam doneli dva dokumenta. Prema tome smatramo da ova rezolucija je važna, ali daleko od toga da će pregovaračkom timu biti lakše ili teže ako se određeni principi još jednom potvrde kroz adekvatnu skupštinsku rezoluciju. Vama je jasno, videli ste tekst, mislim da smo u ovoj ili onoj formi ove principe već donosili barem 5 ili 6 puta i ono što je važno je da sama rezolucija u značajnoj meri, ali ne isključivo, sadrži i 4 tačke Borisa Tadića kao neku osnovu plana koji je, čini mi se, značajno izmenjen kroz obrazloženje koje je pravno neobavezujuće. Mislim da su moje kolege s pravom primetile jednu izvesnu diskrepancu, dakle razliku između obrazloženja i samog teksta rezolucije koja odražava definitivno nejedinstvo vlasti Srbije i različita viđenja između vlade i predsednika Republike. Ova rezolucija u ovom obliku je napisana tako da predstavlja otvorena vrata, otškrinuta vrata da se krene protiv evropskih integracija ako se to pokaže oportunim za vladajuću većinu u Srbiji. Zbog toga je opasna.